Gospodine Vasiću, sasvim je sigurno da će epidemija koja je zahvatila čitav svet da se negativno odrazi ne samo na privredu, nego na sveukupan život, pogotovo i lokalnih samouprava. NALED, čiji ste vi jedan od potpredsjednika, organizacija koja pokušava da sagleda stanje i analizira i naravno preduzima mere da se pomogne ne samo devastiranim opštinama i područjima, već uopšte kome je pomoć potrebna. Tim povodom, šta možemo reći, šta to NALED uopšteno namerava da učini? Kao što znate, NALED je organizacija koja se trudi da poboljša ekonomski ambijent u zemlji i jedan je od značajnih faktora u dijalogu sa vladom kako unaprediti poslovanje. I mnogi administrativne prepreke i saradnja sa donatorima i sa stranim investitorima je takođe u fokusu interesovanja NALEDa. Naravno, značajan deo NALEDa čine gradovi i opštine i nimalo nije situacija onako spokojna, da tako kažem, kada su u pitanju lokalni budžeti. I NALED je radio jedno istraživanje. Velika većina opština i gradova se brine za svoje prihode. Velika većina je pesimistična i zbog toga će NALED predložiti neke mere vladi Srbije, kao što je fond za ugrožene opštine. Naravno su ugrožene one manje opštine gde u mnogome zavise od transfera Republike i gde se mala i srednja preduzeća prestankom rada, dakle, prestaje uplata u budžet. Pogotovo sada kada treba odložiti i komunalne usluge i porez na imovinu i razne druge lokalne dažbine. Tako da razgovaramo o tome, razgovara se i sa vladom. Još mislim da se sagledavaju podaci i situacija, još je rano za konačnu ocenu, bar bih ja tako rekao. Treba da prođe, čini mi se, i maj, da vidimo sad oporavak ili početak normalizacije života, šta će doneti. S druge strane, kada pričamo o gradu Pirotu konkretno, mi smo likvidni i dalje bez ikakvih problema. Na računu imamo negde između 290 i 300 miliona dinara. To je dugogodišnje, da tako kažem, i pažljivo vođenje budžeta. Dugo godina smo mi pravili realne budžete, ostvarivali planirane prihode, štedili pomalo na rashodima, imali suficit i to nas sad spašava u ovom trenutku. Mada moram da priznam, evo, ispred mene je ostvarenje prihoda sa jučerašnjim danom i pratimo ostvarenje prihoda. Ako uzmemo da je prošlo 4 meseca, januar, februar, mart, april, to je 1/3 godine i da bi idealni neki prihod trebao da bude 33%, mi sa jučerašnjim danom imamo prihod od 29,8%, što možemo da kažemo da je u granicama normalnog odstupanja 3-4%, jer obično u drugoj polovini godine je malo bolji prihod. Tako što se tiče Pirota, ako se stvar normalizuje i ako nemamo nekih velikih problema u naplati naših prihoda u toku maja, juna i jula, mislim da će se od septembra to normalizovati i da ćemo imati budžet u granicama planiranog. Za svaki slučaj mi smo određene javne nabavke trenutno zaustavili dok traje vanredno stanje. Neke veće javne nabavke smo zaustavili. Neke smo naravno pustili da idu svojim tokom, kao što je redovno održavanje ulica ili neke druge javne nabavke. To sve stoji na portalu, ali neke veće investicije smo zaustavili, odnosno, najbolje rečeno, odložili do završetka vanrednog stanja, onda ćemo ih pokrenuti u zavisnosti, naravno, ponovo od toga kako stojimo sa prihodima. Kada je već reč o NALED-u, šta je ono što bi bilo najpotrebnije sada lokalnim samoupravama u smislu, recimo, da se obezbede i sanitarije i druga neka pomoć možda medicinskim ustanovama i tako dalje? Pa sa druge strane, tu je NALED pokrenuo jednu platformu za donacije gde može da se spoje donatori i oni koji su zainteresovani da učestvuju u sanaciji ovakve situacije sa opštinama koje su izražavale potrebu za nekim stvarima. To jednostavno ide nekim svojim tokom, spajaju se potrebe i donatorska sredstva i, kao što ste vi rekli, u nekom materijalu vezano za zdravstvo, u higijenskom materijalu. Ali ako se vratimo na temu razgovora, mnogo je bitnije kako će se život odvijati dalje
posle ukidanja vanrednog stanja, jer ukidanje vanrednog stanja ne vraća se sve u normalu, nego tek treba ekonomski tokovi ponovo da profunkcionišu, da bi se to odrazilo u budžetima. Ako imate otpuštanje radnika ili neisplaćivanje zarada, nemate porez na zarade. A kod nas, kada saberamo porez na zarade, transfere iz republičkog nivoa i porez na imovinu daju preko 80% ukupnog budžeta. Dakle, od toga konkretno 43-44% je prihod od poreza na zarade. Dakle, kad su ljudi zapošljeni, kada primaju platu, kada poslodavci uplaćuju od poreza na zarade u budžet Republike Srbije i lokalne budžete, budžeti se pune i mi imamo para za zdravstvo, za školstvo, za obdanište, za sportske terene, za finansiranje vodovoda, kanalizacije, putne infrastrukture, asfaltiranje itd. Ako privreda ne radi, nemate u budžetu dovoljno para, vi morate da isplaćujete zarade kao poslodavac. U sistemu lokalne samouprave takođe postoje veliki broj zaposlenih i u vrtiću, i u direkciji za izgradnju grada, i u lokalnoj samoupravi, i u javnom komunalnom preduzeću, i u toplani, i u pozorištu, i u domu kulture, i sve to treba i dalje da funkcioniše i da radi. Ali upravo i zbog toga su jako važni transferi prema lokalnim samoupravama od strane države. Tako je, dakle, u ovom trenutku najbitnije je da i lokalni budžet, ali pre svega država, izmiruju redovno svoje obaveze i prema lokalnim samoupravama i prema drugim subjektima koji učestvuju u privredi, da se ne bi stvorio lanac neplaćanja koji je vrlo opasan i zastoja, onda privredni subjekti počnu da upadaju u blokade i iz toga se posle teško vraćate u normalu. Zato je bitno i zato ja ističem činjenicu i da republički nivo i lokalni nivo redovno izmiruje svoje obaveze, pa i građani naravno. I zato podvlačim činjenicu da smo mi likvidni i da sve svoje obaveze izmirujemo i da ne ulazimo, da tako kažem, grlom u jagode u neke javne nabavke ako znamo da će prihodi možda da se manje ostvore, pa da ne ostajemo dužni svojim izvođačima. Dakle, kod nas već godinama, tako će biti i ove godine sa povećanim oprezom, da tako kažem, se vodi računa o tome da nikome nismo dužni. Mi često ističemo da imamo jako dobru saradnju sa Kancelarijom za upravljanje javnim ulaganjima, što se u praksi potvrđuje. Evo, videli smo kanal Rogoz, mislim da je ovih dana čak i završena ova druga faza. Radi se u osnovnoj školi 8. septembar. Govorilo se o kompletnom renoviranju opšte bolnice u Pirotu, fiskulturne sale, ako se ne varam, u školi Mladost i još neki poslovi, gimnazije takođe. Tu smo sada na nekom, ako tako mogu da kažem, čekanju, jel? Da, radovi na Rogozu se završavaju u toku sledeće nedelje, će biti primopredaja radova. Radovi u osnovnoj školi 8. septembar teku nesmetano, tamo je rok završetka radova 100 kalendarskih dana. I to su radovi koji su početi pre izbijanja ove krize sa pandemijom koronavirusa i pre proglašavanja vanrednog stanja. Kako mi vodimo računa o lokalnom budžetu, tako je verovatno i država zastala sa novim investicijama da se sagleda kako će se ostvarivati njihovi prihodi. I nama su javili da se trenutno na stand-by ili na čekanju nalaze ta tri projekta vezano za gimnaziju, rekonstrukcija potpuno gimnazije, bolnice i izgradnja fiskulturne sale škole Mladost. Inače, što je pozitivna vest, ti projekti su odobreni i mi bi sad išli u normalnim okolnostima u raspisivanje javnih nabavki i verovatno bih za neki mesec imali izvođača za sve te projekte. Sada čekamo da se ljudi iz kancelarije ponovo, da kažem, presaberu, odluče o svojim prioritetima, vide kakvi su njihovi izvori finansiranja i posle ukidanja vanredne situacije imamo blage nagoveštaje, ali ne mogu još to da potvrdim, da će se to ponovo, da tako kažem, odmrznuti i da ćemo ponovo te projekte da krenemo da realizujemo normalnim tokom. Svakako da je rano, vi ste sada istakli, što je potpuno razumljivo, da valja biti jako oprezan u svemu, da se neke javne nabavke obustave, zaustave malo, a mi znamo da je plan koji ste vi napravili sa svojim saradnicima zaista jako ambiciozan, da gradimo i otvoreni bazen, da se putna infrastruktura nastavi i tako dalje, ali o tome ćemo svakako moći da porazgovaramo podrobnije kada se ukine vanredno stanje. Da, ja se nadam da ćemo mi ipak sve planirane investicije u ovoj godini započeti, a da ćemo ih realizovati, ako ne ovo, sigurno naredne godine kada se sve normalizuje, jer mislim da imamo stabilnu finansijsku situaciju na nivou lokalne samouprave i države i kako se stvari poboljšavaju, tako će se to videti i na terenu.